Pa Žljivko je stigao u Aranđelovac, a on bi trebalo mališane da nauči kako da se bezbedno ponašaju u saobraćaju. Sa nama je danas gospodin Branko Stamatović, načelnik odeljenja za lokalnu samoupravu Agencije za bezbednost saobraćaja. Kakav je značaj ovakvih edukativnih aktivnosti i konkretnije šta bi to deca trebalo da nauče u okviru ove predstave? Dobar dan, Agencija za bezbednost saobraćaja već 7. godinu za redom sprovodi kampanju Pažljivko. Cilj kampanje jeste da naše najmlađe, na prvom mestu đake prvake, naučimo bezbednom učešću u saobraćaju. Pažljivkova predstava jeste jedan vid komunikacije da kroz predstavu i kroz igru Pažljivko prvake uči o tome kako da se bezbedno ponašaju u saobraćaju kao pešaci, kao biciklisti i kao putnici u automobilu, šta to oni treba da rade. Sve ovo prati i knjiga Pažljivkova pravila u saobraćaju koju svake godine dobija svaki đak prvak u Republici Srbije, a takođe i ovde u Aranđelovcu. Izradili smo i određene bojanke koje su namenjene đacima predškolcima. Sve to ima za cilj podizanje nivoa svesti i znanja đaka o bezbednom učestvovanju u saobraćaju. Ovom prilikom apelujemo i na roditelje i na nastavnike, odnosno učitelje koji rade sa tom decom. Knjiga Pažljivkova pravila u saobraćaju jeste zaista veoma dobar materijal koji se može iskoristiti u edukativne svrhe i od strane dece je jako dobro prihvaćeno. Pored toga imamo i crtane filmove koji su dostupni na YouTube kanalu Agencije za bezbednost saobraćaja i obrađuju sve ove lekcije koje su obrađene i u crtanom filmu i u knjizi. Možemo još jednom da ponovimo koje su to neka osnovna pravila u saobraćaju koje deca treba da savladaju, s obzirom da je cilj ovakvih aktivnosti da se, dakle, deca osamostale u saobraćaju. Jeste, kada govorimo o nekoj statistici koju ne možemo da izbegnemo da bismo uspešno radili, u nekim većim gradovima deca tek oko 9. godine kreću samostalno da idu u školu, u manjim lokalnim samoupravama deca kreću oko prvog razreda sama u školu. Ono što je ohrabrujuće jeste 90. godina su nama deca stradala u saobraćaju najviše kao pešaci i to je bio veliki problem. U prethodnom periodu dosta se radilo o tome, dosta je podignuta svest. Roditelji negde i nauče decu kako da se kreću bezbedno u saobraćaju kao pešaci, da paze kada prelaze ulicu na pešačkom prelazu, van pešačkog prelaza, na semaforizovanoj raskrsnici. To su jako, jako bitne teme. Na strani lokalne samouprave jeste obaveza da obezbede te sigurne puteve od kuće do škole, da uklone sve prepreke i sve nebezbedne situacije sa kojima deca mogu da se susretnu na tom putu i to nam je jako bitno kako bi deca bila bezbedna i bezbedno došla od kuće do škole. Ono što je jako bitna tema učešća dece u saobraćaju jeste deca kao putnici. Sada nam gotovo više od pola svako drugo dete koje je izgubilo život u saobraćaju nezgodama izgubilo život kao putnik u automobilu i to je upravo ona posebna tema koju najviše moramo da obradimo, ali ne samo sa decom, već i sa roditeljima, sa njihovim najvećim autoritetima, jer su oni odgovorni za njihov prevoz u automobilu, kako se deca pravilno vezuju sa sedištem i bez sedišta u automobilu. Iz godine u godinu imamo smanjen broj dece koje ginu u saobraćajnim nezgodama. Ono što je cilj Agencije za bezbednost saobraćaja na nacionalnom nivou, da od 2020. godine nijedno dete ne gubi život u saobraćajnim nezgodama i upravo ovakve aktivnosti i akcije nam doprinose tome, odnosno tom cilju. Neophodno je i sve lokalne samouprave da se uključe. Koristim priliku da pohvalim Aranđelovac da je sprovodio već određene aktivnosti sa decom i delili su deči auto sedišta i Pažljivko je imao godinama unazad predstave ovde. To je način na koji treba da se radi sa decom sistemski, od najmanjih nogu ponavljati iste stvari, iste teme iz generacije u generaciju kako bismo mogli da dođemo do tog zajedničkog cilja, a to jeste da nam deca ne stradaju u saobraćajnim nezgodama.
O tome šta je lokalna samouprava u Aranđelovcu uradila kako bi se poboljšala bezbednost dece u saobraćaju, govori nam Nikola Obradović, član opštinskog veća zadužen za saobraćaj. Pa u prethodnom periodu svakako, znači, prioritet Saveta za bezbednost saobraćaja naše opštine Aranđelovac je bio bezbednost naših najmlađih sugrađana, znači to smo pokazali izgradnjom pešačkih semafora, zatim obezbeđenjem zona škola, što radimo i dalje. To pokazuje i, da kažem, završen poslednji tender, a to je nabavka 3 semafora koja će biti postavljena u gradu i jednog pešačkog koji će biti postavljen u zoni škole u Darosavi. Ono što ovom prilikom moram da kažem, a to je da smo kontaktirali pre jedno mjesec i po dana javno preduzeće Putevi Srbije, koji su upravljači puta na teritoriji naše opštine, a da imamo škole koje se nalaze na tim državnim putevima. Kad to kažem, prvenstveno mislim na zone škola u Darosavi, zatim Bukoviku i Raniloviću, kao i Orašcu. Orašac je obezbeđen, ali ova tri imamo, znači, prioritet sad dali smo da to rešimo u saradnji sa gospodinom Čubrilom, koji jednostavno daće prava rešenja kao upravljač puta i na osnovu toga ćemo mi ta rešenja sprovoditi dalje u delu.